Evo postera Lepe Lukić, pa da vidimo Lepa šta ima. Za kaficu i vodicu zovem konobaricu, a za biftek i šniclicu idem u mesaricu. Ma ne drži mesaru, kakvu mesaru, zar vi mene vidite ovaj... jednu damu da drži mesaru, to je više za muškarce. E, a da nema frizerski salon možda, bre? Ma nema, vi zanosi kapu, nema garanta. Čaj da čujemo, ajde, reci. Ima određene ljude koji me friziraju i ja idem kod njih. Ma ja sam ti rekao, bre, kakav frizer. Nego vidimo u mašnicu, da ne štrika možda ove kapice? Pa moguće da, i štrika i nama nešto je. Tako da... ne bi to nikad otvorila. Ne, pekaru 100%. Pašio šećer, ja. Ni slučajno. Ja volim da jedem dobar privatni hleb, ali nikako da držim ovaj pekaru. Eto, vidiš, ne drži ni pekaru. A sto lepa. To je nekako skučeno i više zatvoren prostor, stalno da sam unutra. Ja volim da cirkulišem. Gde narod dolazi puno, dobro, dolazi u pekaru, ali... Gde narod dolazi, cirkuliše... E, znam, stadion, brat. Ja, drži stadion, čoče. Stadion Lepe Lukiće. Tako da ja dođem, obiđem goste, pozdravim se, dopratim, otpratim ponekad. 20.000 gosti, va. Da, otprati. Doprati, ne, to na manjim utakmicama manjih ima. Da, onda može. 3.000. Tačan odgovor je, ja imam kafanu. Kafana znači. Je čudo, je. Sad nam je jasno, je. A gde se nalazi kafana? Na Zvezdari, dva putića. Dva putića, kojim da krenemo? Kako se desno. Kako se dolazi tamo? 65-icom, brate. Da. A ko dolazi kod tebe u resoru? Dolaze puno kolega. Dolazi mi Tozovac, Cune, Gojković. I ja sam mnogo zadovoljna što se ipak i dalje družim sa narodom. S obzirom da sam započela svoju karijeru u kafani, onda sam se vidnula nebu pod oblake i htela sam, eto, do kraja života da kroz restoran se družim sa ljudima i dalje. I mi volimo da se družimo, ono, sa specijalitetima. Da, lepa. A koji je specijalitet kući? Kako se zove? Dva putića se zove. Opet se nešto zove dva putića, jer ima nešto što se ne zove dva putića. Evo, reci nam, kada da dođemo, ajde. Svaki četvrtak, izvolite. Do kafane dva putića, vode na dve strane. To je ključno. Ne znam kako ja da stignem do tvoje kafane.